jednu nogu. Dobro, sve različi palje. Svaki za ponešto. A, to ću za njega za kapu. Ste morali da te pada sneg da ono otvoriš usta pa kad ti... Da, da. Ja to i danas volim. Isto. Bilo bi fora da posle ne pusti sneg. Da, da. Mi se ispalila sakta. Nije isključeno da će to da uredimo. Nije isključeno, da. E, kod nas, eto, pada sneg, ali ne znam kako da pada, pošto smo mi zatvoreni ceo dan, možda ne znam kakva je situacija, možda sija sunce, možda pada, možda ki. Sve u svemu pravimo neke zanimljive dekoracije, novogodišnje, evo kako bismo druge. Elf, gde je? Nađite ga. Sigurno negde, čim se čuje. Unutra, nije. Evo ga, Marinče. Visi ovde. Pogledaj ga. Dala sam da je... A dobro, moj fora. A njemu je zanimljivo ono gleda sve na opačke. Znam da tako legneš kad si mali, da se ti na opačke. Jel ti je lepo, a? Lepo mu, lepo. Ludilo. E, tako. Pogledajte vi gde su elfovi kod vas u kući. Ko zna gde mogu da se zadese. E, hoće Jovana prva ili ti? Kako god. Sve jedno. Imamo dve jelke za nas dve. Da. Ja nemam jelku. O, ja. O, što je lepo i ovo. Ovo nam je lepše možda čak. Ovo nam je, elfovi nam to stavljaju. Hvala, vilenjaci. E, dobro, nešto lepo urade, da nije samo na ne. E. To su tvoja braća, ali su bolji od tebe koji visiš tu. Dobro, pravimo, dakle, ko će prvi što se rekla? Evo ja ću. Ajde. Idemo redu. Ništa, imamo neke savete kako da napravite, da ukrasite jelku vrlo jednostavno i sa jako malo ukrasa. Dovoljno je da imate ovaj vatelin ili mnogo vate, nije ni bitno, i pravimo sneška. Znači, bitno je da ovako ovo malo ove grane spustimo, ove malo dignemo da napravimo mesta. Što mi je lepo ovo, kako mi je kućicu stalno bacam. Vilenjaci, dođite kod mene kući da mi stalno to posipate. To je u stvari odlično za ove jelke koje su nam stari i koje više nemaju puno sve su ofucale. Tako, jer je bitno da se ovo malo ovako spusti. Tako, i sve tako do kraja. To je sneško jelka. Tako je. Aha, sneško jelka. Tako, i imate ovde, samo stavite ovako još vatelina da napravite glavu i evo je moja... Ova! Aha, evo jelkica, baš dobra. E, Deda Mraz jelka. Sneško jelka. Sneško jelka. Stavite mu neki šešir, bilo koju ovu, kako se zove, neki šal ili bilo kakvu neku krpu, nekoj boji. Uzmete običan ovaj kolaž papir, napravite oči. Aha, a šal ga repa za nos? Imamo od kolaž papira. Pa dobro. Evo ga. Tako. A sladek je za dečju sobu ili tako nešto. I imamo ove dugmiće. Može čekaj lonac da se stavi na glavu, znaš ono kad se ovo može. Da, on ima u originalu lonac. I evo ga. Jelka. Tandaram. Super je. Sladek je. Odličan je. Sviđa mi se. Moja jelka je patuljak jelka. Patuljak. Da, imamo isto jednu jelku, ova je lepa, ali mislim možete koju god hoćete, neku manju, na primer. I sad, mi smo napravili ovu kapicu od nekog materijala, znači parče materijala, samo se može da se zalepi, može da se iskroji pa da se ušije, jedan kao truglić kapa, i unutra smo stavili vatelin, a možete da iskoristite i neku svoju kapu veću, ili možete onu Deda Mrazastu kapu, šta god želite. E, ali to može da se napravi od neke krpe, one kuhinjske stare isto. Bukvalno može samo da se preklopi i na taj način. Ili stolnjak, znaš ono je karirani? E pa da, ovo jeste od kariranog stolnjaka. Sad ćemo da mu stavimo na glavu. Tako. Ovo mu je nos od vatelina. Evo ga. Tako. I napravili smo mu rukavice. A, to kao da mu je preko oči upala. Pa da, vidiš, njemu se ne vidi oči. Evo. Jo, dobro je fora. Sladak je, da. Evo, iz druge strane.
On je baš simpatičan. Jako. Eto. E, obe su vam sjajne. Jeste, dobri? Da. Da. Patuljak i Jelka. Patuljak i Jelka i Sneško Jelka. Da, da. Ja li imam još jednu? Još? Imam ovu. Da, zid jelku. Zid jelku. Zid jelku, dobro. To je ono kad nemate dovoljno prostora gdje da stavite jelku, pa lepo na jednom zidu ukrasite. A to ćete ovdje, jel? Da, to ćemo. Pa da se sklonimo onda, dobro. Imamo veštačke ove grane, mogu i prirodne, kako god želite. I sad grane smo podijelili od manjih ka većim. Znači, ova nam je vrh, pa onda idemo na dole. Mi imamo ovu heftalicu za zid, ali ne morate heftalicu, možete... Kako smo stale kako ne treba, ti si levoruka, ja desnoruka, totalno smo stale kako ne treba. Obrnuto treba da stanemo. Hoćeš? Ja ne mogu levo. Obrnuto je sad. Ja mogu... To može i eksirim, ali tako? Pa imaju onih što se onako isto ukucaju, kao... E, nisi. Što? Čekaj, sad ću ja desno. Ajde. Neće. Neće. Ali mi je jelka. Ne može to tako. Evo ga. Aha, znači bukvalno baš... Da. Tako. Ko nema heftalicu, može i ekserčiće da stavi. Mislim da je bolje, da. Jer posle možemo tu i slikice da okačimo i sve. Da. E, sad drži ovdje mriče. I lepo je da se napravi... Tako, i drži zid. Razmak, da se napravi da se vidi da je na zidu. A, sad ćete grane ispati. Jednu po jednu sam odužao od prethodne. Ovo, evo, ako. Ako dumajte sami, zovite Jovanu u pomoć. Ona će sve da zahvita što treba. Ja sam bez problema. Ovako. Ajde. Treba slatko, tu mogu da stvarno stave i ukrasi. Pa da, mislim da smo. Ono, 2D jelka. Čekaj. Eto. I još dva. Dobre, dobre. Evo ti, ajde ti, ja ću da je pomognem. Ti idi stavlji ukrase, vidi ko želiš. Još ovu jedinu. Ovako. Tako. Ajde. Ja ću, evo ovdje. E, tako, super. Daj sad ukrase, svi da sam... Ej, pa zakritala si mene. E, ostani ti tu! I ja sam... Ajmo mi! Ali uklapa se baš. Da. Baš uklapa, jel? U djelku. Sliješ na kraljici. Mogu samo... Kao ništa mi nije. Slikam se tako. Ali vrlo je slatka, ako se ja isuzmem. Lepo, lepo si ti uklapaš.